Nalazimo se na prelazu Končulj-Bela Zemlja. Sa nama je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković. Njema su prištinske vlasti po drugi put zabranile da pređe administrativni prelaz Končulj. Dobro jutro, gospodine Petkoviću. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Gospodine Petkoviću, šta je formalni, a šta suštinski razlog takve odluke Prištine? Dakle, i jutros mi je Albin Kurti zabranio ulazak na prostor Kosova i Metohije nakon što je to isto učinio i juče. Znate, mi odavno u Beogradu nemamo više nikakve dileme šta radi Albin Kurti i kako se ponaša. Tako da to njegovo protivpravno, bahato i šibicarsko ponašanje nas apsolutno više ne iznenađuje. Moj današnji dolazak na Končulj jeste pre svega poruka međunarodnoj zajednici koja očigledno je ili nevešta ili se tako pravi kada je Priština u pitanju i kada gleda kroz prste Albinu Kurtiju i Prištini koji svakog dana krše sporazume koje smo postigli u Briselu, uključujući i sporazum o zvaničnim posetama. Ja sam i ovu današnju posetu uredno i na vreme najavio da bih pokazao pre svega međunarodnoj zajednici da ne postoje nikakvi izgovori koje je juče Priština dala zašto nisam mogao da uđem na prostor Kosova i Metohije. A naime, oni su juče kao obrazloženje preneli Evropskoj uniji da razlog zbog čega nisam mogao da uđem na prostor Kosova i Metohije je taj što navodno u ponedeljak na Kosovu i Metohiji se nije radilo. Znate, uvek su neradni dani na Kosovu i Metohiji kada je reč o Srbima i kada je reč o tome da Srbi treba da ostvare svoja prava u svojoj južnoj pokrajini. Znate, i Beograd ima neradne dane, pa sve svoje obaveze izvršavamo kako treba i na vreme poštujući sporazume koje smo postigli u Briselu. I baš da bi pokazao Evropskoj uniji da je to samo izgovor Albina Kurtija, ja sam odmah juče najavio uredno svoju posetu za danas, da vidimo da li je i juče bio neradan dan kada su dobili dakle, novu najavu i novi mail. I naravno, van radnog vremena, sinoć je stigao odgovor da mi se zabranjuje ulazak na prostor Kosova i Metohije, ponovo, i ne navodi se nikakav razlog. Znači, nije reč o nikakvom neradnom danu ili ne znam čemu, već se radi o samovolji Albina Kurtija koji krši sporazum gde glavnom pregovaraču beogradske strane zabranjuje ulazak na prostor Kosova i Metohije. Dakle, neka se konačno urazumi Priština, ali i Evropska unija, ako misle da sa Beogradom nastave razgovor u Briselu. Mi smo spremni da razgovaramo, mi smo spremni da idemo u pravcu kompromisnog rešenja, ali da nas neko ponižava, da neko na ovakav način brutalno krši sve sporazume, jednostavno to je već kap koja je prelila prepunu čašu. Zato neka dobro razmisli Evropska unija kada sledeći put čuje različite izgovore Albina Kurtija, jer iza toga se isključivo krije mržnja prema srpskom narodu, mržnja prema predsedniku Aleksandru Vučiću i svemu onome što država Srbija radi na prostoru Kosova i Metohije. Mi se zalažemo za mir, mi se zalažemo za stabilnost na prostoru Zapadnog Balkana, ali dobro razumite da za dijalog, za razgovor je potrebna i druga strana, neko ko će da vas razume, neko ko će sa vama da pregovara i neko ko će sa vama da se dogovara. U ovom trenutku, sa druge strane, imamo Albina Kurtija koji sve odbija, koji zabranjuje posete i koji se bahato ponaša. Zbog toga, na Evropskoj uniji je da konačno, jasno utvrdi ko je krivac u dijalogu, a svakako to nije Beograd i naša strana. Gospodine Petkoviću, hvala vam. Hvala vama.